Dobar dan, želim Strahinji Kukiću, diplomiranom nutricionisti i profesoru fizičke kulture. On je moj gost danas unutri kutku, dobro mi došao. I pričamo o veoma jednoj važnoj temi, ne samo za mene, ja sam već više dosadan koliko sam pričao o tome, ali zaista sve veći broj populacije ima taj problem, problem sa crevima. I mi danas pričamo kako poboljšati zdravlje creva, je li tako? Tako je, da. Dobro, jesam u pravu kad kažem da sve veći broj populacije ima? Potpuno ste u pravu, da. Čak mogu reći 90% ljudi koji dođu kod mene imaju neke tegobe sa crevima. A što? Šta je danas najveći razlog zbog toga da su nam creva tako stradala, da kažem narodski? Pa, dva su razloga. Jedan razlog je stres, da kako, ne može se umanjiti. Čuveni stres za sve. Naravno. A sa druge strane, ishrana. Jednostavno, ljudi jedu puno prerađene hrane, visoko prerađene hrane, koje u stvari naš organizam ne prepoznaje kako treba i bakterijama stvara problem na nivou debelog creva. Tu, naravno, takođe problem mogu biti različite intolerancije. A kada kažeš hrana, ima li uticaj na to danas što bi se reklo brzo jedemo, jedemo s nogu, pogotovo ako ste zaposleni, imate puno obaveza, pa onako uzmete prvo šta naiđete ili naiđete na neku obično znamo pekaru ili neki u prodavnicu brze hrane i još to pojedete onako, progutate faktički, je li to utiče na zdravlje creva? To utiče, to je jedan od osnovnih razloga zapravo, baš ta kombinacija. To je zapravo kombinacija stresa i kombinacija loše hrane. Znači svesno radimo protiv svojih creva? Da, svesno. Mislim da ljudi možda i ne znaju to. Jednostavno, iz neznanja to prave sami sebi probleme. Da. Oni misle, eto, daj da pojedem bilo šta, pa nema veze što ću to sve tako progutati i što ću napraviti još veći problem nego da sam malo ostao gladan. Pa taj ljudi razmišljaju često o tom energetskom balansu, znaš, kao uneću određen broj kalorija, pa okej, sad ubacio sam ih. Nije bitno samo koliko kalorija ćeš unijeti, nego i kako ćeš ih unijeti i iz čega ćeš ih unijeti. Da, eto, to je veoma važno, ali mi to nekako uvek zanemarimo. I to nam sve stvori onu čuvenu nadutost, da se osjećamo kao da imamo bojler umjesto stomaka. Pa da, u stvari, osnovni razlog zašto smo naduti jeste, prema posljednjim istraživanjima, to što unosimo velike količine šećera. I zapravo, šećer se jako lako vari na nivou tankog creva. I on se, šećer je, odnosno taj čuveni beli šećer, ali tako je sačinjen od neka dva molekula, nije važno. Nećemo sad da zamaramo. I jedan je, od njih je fruktoza čuvena, taj voćni šećer. I mi imamo jako mali broj kanala za fruktozu. I fruktoza se ne stvari dovoljno u tankom crevu, ne može da ode do jetre i onda ode do debelog creva. I kad ode do debelog creva, tamo bakterije je pojedu i raznožavaju se. I nastaje ti loša vrsta bakterija. Dođe do disbioze i onda imamo gasove. Bukvalno fermentiše taj šećer u nama. Ista stvar je sa laktozom i sa glutenom. To su tri najčešće intolerancije zbog kojih imamo problem sa nadutošću. Dakle, ne stvarimo ih, odlaze tamo gde ne treba i tu se okupe one loše bakterije i napravimo dar mar. Tako je, tako je. Dobro, a šta da radimo da izbjegnemo taj dar mar? Ok, ako pričamo o intoleranciji na fruktozu, nije loše uzimati voće. Ok, ako je osoba intolerantna na fruktozu, zato što voće ima dovoljno vlakana i, da kažemo, organizam to nekako sam ispegla. Dakle, mala količina voća nije problem, čak ni mala količina šećera. Posebno kod ljudi koji su već fizički aktivni. Sa druge strane, sa laktozom, ako govorimo o toj intoleranciji, možemo uneti malo mlečnih proizvoda, dakle ne previše. Pola decilitra jogurta neće napraviti problem ako imamo tu intoleranciju. S tim da, ako kombinujemo, to je jako važno naglasiti, kafu sa mlečnim proizvodima. U, tu znamo šta se dešava. Automatski nadutost. Dakle, kafa blokira enzime za razgradnju mlečnih šećera. I ona odmah odlazi, odnosno laktoza odlazi u debelo crevo i tamo pravi problem. Iste stvari s glutenom, samo smanjiti količinu. To je ključ. Dakle, može, ali pomalo. Tako je, pomalo. Samo mi je jako važno, kada si rekao ovo voće, kad je najbolje jesti voće? Sad ne pričamo na to da li ste intolerantni ili ne, nego kad je najbolje ga jesti? Što se mene tiče, posle fizičke aktivnosti je najbolje jesti. A posle obroka obilnog nikako? Ne bih preporučivao, ne. Zato što će to napraviti baš probleme sa gasovima često. Dobro. E, Strahinja, sad ovde imam namirnice, prepoznajem krompir, suvu šljivu, suvu smokvu, ovo ne znam šta je. Mleveni lan. A, mleveni lan, dobro. I pretpostavljam da je ovo sad nešto što bi trebalo da konzumiramo kako bi poboljšali i tu mikrobiotu i sve to što je važno za naša creva. Da, u stvari krompir je doslovno demonizovan poslednjih godina.
A krompir, kad je kuvan, dobro, mi smo ga sad dolje uštili, ali inače... Iako ga je pirinač potisnuo. Jeste, potisnuo ga je, a imamo ovaj naš lepi krompir, jel? Jo, ja to nisam dozvolio, meni je krompir omiljena namirnica. Ja ga jedem skoro sve. I onda treba odmah rade dobro. Jer krompir je u stvari jedna vrsta prebiotika. On kad se malo prohladi, kad se ostaje da se prohladi, taj unutra postane kao prebiotik. Ok, da ne gledamo komplikovanim izrazima. Dakle, postane prebiotik, hrani dobre bakterije u crevima. I to je osnova. Ja često preporučujem, ok, uzmite za večeru malo krompira, malo zelja, ulja i onako ona stara narodna večera. A može malo krompira sa malo sira? Ako već ima problem sa nadutošću čovjek, možda ne, za početak. Bolje možda kajmak, neka masnoća, pa onda polako vremenom će moći. Stvarno što bolje kajmak? Mislim da će bolje biti kajmak zato što ima manje proteina u sebi. Aha, dobro, to mi je važno da znam. Mogu ja i kajmak i sve. Pa da, pa da. Ja sve zbog sebe sam. Razumijem. Dobro, šta je sa suvim šljivama? I da, samo izvini, molim te reci mi, ako se osetimo tu nadutost, naduvenost, je li bi onda bilo zgodno da obarimo jedan krompir i da ga pojedemo? Hoće u tom trenutku da nam nešto pomogne ili ne? Neće. U trenutku nadutosti možda je super kombinacija uzeti čaj od kima ili od komorača. Aha, to smanjuje. Pa da, uzmite onaj začin, napravite čaj i on pomaže da se izbace gasovi jednostavno. A, odlično, odlično. Šta je sa suvim šljivama i smokvama? Suve šljive i smokve su u stvari, tako da se izrazim, čistači. Čistači creva. Oni jednostavno pomažu da se iz sistema izbaci sva ta nadutost. I ja često preporučujem klijentima, recimo, koji imaju problem, nemaju stolicu. Aha, dobro. Preporučujem im potope nekoliko suvih šljiva, dve kašike mlevenog lana i 2 dl vode uveče. I onda to uzmu ujutru na prazan stomak sa čašom mlake vode. I posle toga doručak, naravno, bez životinskih proteina, opet da naglasim. I to pomaže da se uspostavi ta jutarnja rutina. Jer debelo crevo, pre svega, voli rutinu. Aha. Baš zato kad putujemo negde, primetili ste onda zastoj sa debelim crevom. Jeste, čim se promenite klimu, putovali ste, da, narušili ste taj svoj dnevni bioritam, nešto se desi, pa ne možete 3 dana. Debelo crevo baš voli rutinu i zato ta promena vode, promena klime, baš kako ste i rekli. Dobro, jako mi je zanimljivo sad kada si pomenuo tu mlaku vodu i u poslednjih nekoliko godina gotovo da nema ni jednog stručnjaka, ni jedne studije da vam ne preporučuje da ujutru pijete mlaku vodu na prazan stomak. Što? Zato što je mlaka voda direktno prolazi do creva i hidrira nas odmah. Mlaka voda nas najbolje hidrira. S tim da pre nego što ujutru na prazan stomak ubacimo čašu mlake vode, možda je dobro prvo isprati usta. Zbog bakterije koje se namnože tu u toku noći. Bez obzira da li smo oprali zube uveče pre spavanja, bakterije se dalje množe, posebno kod osoba koje hrču ili spavaju otvorenih usta. Dobro, znači, a kad kažeš isprati, znači da operemo zube ili nečim posebno da ih isperemo? Pa možemo ih isprati ili onim mućkanjem ulja, ili možemo uzeti samo čašu vode i dobro izmućkati usta i pljunuti i tek onda popiti. I tek onda popiti vode. Onda smo uradili 100% dobru stvar. Tako je. Dobro, ja ono što hoću da te pitam sada za kraj ovog našeg razgovora jeste da li i koju namirnicu s kojom nikako ne smemo kombinovati. Dakle, ti si malo pre rekao, i to ne pričam samo ako smo intolerantni. Dakle, reci mi, da li mlečno i meso idu zajedno? Teško idu zajedno. Najveći problem je zapravo način pripreme. I mi to nekako smo usvojili, taj način pripreme, ne znamo dakle. A to je da pripremamo zajedno krompir i meso. Da pripremamo zajedno proteine i šećere, tako da kažem. I tu onda na visokim temperaturama dolazi do hemijskih reakcija između proteina i šećera. I mi te namirnice ne možemo onda svariti. Aha, a ako pečemo posebno krompir, posebno meso? Lakše će se variti, daleko lakše će se variti. Iako nije idealna kombinacija, opet da naglasim, lakše će se provariti. S čim je krompir najidealniji? Ja volim da ga jedem i najviše volim da ga jedem sa sirom, kajmakom. Pa eto, to je okej, masan sir, zašto ne, kajmak u redu, malo ulja, zelje neko, povrće, to je super. To sve može. E, dobro, jako nam je važna ta mikrobiota creva, te dobre bakterije su veoma dobre i njih ima, to volim uvek da naglasim i u ovom našem jogurtu. Ja posebno volim Balance Immuno Plus, dakle, ukoliko vas sve ovo što smo mi sada ispričali zamara, možete da popijete jednu flašicu ovog jogurta, bit će sasvim dovoljno za vaša treva. Ono što hoću još da pomenem, ti imaš svoju knjigu koju si izdao. Tako je, da. Jedan od ovih recepta o kojima smo ovde pričali i u toj knjizi. Jeste, tako je, da. U knjizi sam u stvari obuhvatio disanje, crevni mikrobiom, spavanje, cirkadijalni ritam,
kako bi trebalo se hrani, kada i kako bi ko trebao da vežba i napravio jednu vrstu programa na kraju. Je li pisana onako jednostavnim rečnikom da je mogu svi razumeti? Sve srpski. Sve srpski. Sve srpski i sve da primenite. Vaše je samo da knjigu kupite i da pročitate. Tako je. Dobro. Izvolite ovu knjigu, želim svakako da... Hvala ti, meni svakako treba. Ja ću, siguran sam, ovo od prve do poslednje stranice pročitati i to više puta. Odlično. Strahinja, hvala ti još jednom na ovim korisnim receptima.